Naš sljedeći sagovornik, najmlađi član ekipe Partizana, Mitar Bošnjaković, pre svega, hvala ti na izdvojenom vremenu. Hajde još jednom da poželimo dobrodošlicu Partizan. Kako izgleda sve ovo iz ugla najmlađeg člana hvala ekipe? Hvala puno. Mislim, izgleda stvarno fantastično. I momci, i trener pre svega, naravno, izgleda sve fantastično. Za ova prva dva dana sve super. Ti si leto proveo na juniorskom evropskom prvenstvu. Znamo kakav je uspeh postigla naša ekipa tamo, ali znamo da si ti imao problema sa povredom, pa ajde čisto da to otkrijemo navijačima, da li je sad sve u redu, kako je stanje? Ne, sad još malo mi imam problema s tim, još koji dan, ali bit ću spreman za 2, 3, 4, 5 dana. Ali da, za reprezentaciju imali smo malo veći cilj, ali eto šta se desilo. Svakako uspeh nije sporno. Da, to teško polufinale, tako da, mislim, bili smo favoriti sad. Medalje. Da. Spomenuli smo to prvenstvo. Tu su ti saigrači bili Savo Drezgić, Aleksa Dimitrijević. Jeste pričali malo o Partizanu? Da, pa da. Ste dali neke savete? Da, pa da, davali su mi savete kao najmlađi. Rekao se će biti teško, naravno što treba da radim sa Željkom i tako da mi ne bi da se ne bi derao. Rečali se naravno ne, što treba da radim da bi me svi voleli manje više, da budem vredan i da ćutim. Isticao sam do sada to da si najmlađi, ali ti daleko od toga da si neiskusan igrač. Tri sezone u Real Madridu, po mnogima najvećem klubu u Evropi, po košarkaškom svakako. Koliko je značajno to iskustvo sada za dolazak u Partizan? Ne, iskustvo neko, mislim, eto, otišao tamo sa nepunih 15 godina, da. Stvarno, uslovi i sve fantastično, Real stvarno je ono, mislim, Real. I posle toga, mislim da mi je ovo bila mi dobra kao predispozicija za ovo, da dođem pre. Tako da mislim da mi je jako dobro došao Real Madrid, 3 godine, tako da. 3 godine u inostranstvu, povratak kući. Da. Jer ti drago zbog toga kako gledaš na to. Da, pa jeste, da, pa naravno. Vratio si se igrač u evroligaškoj ekipi. Da, naravno. Mislim, ja od malena sam za Partizan i to tako je to negde manje više presudilo, tako da. Spomenuo si da si od malena, ajde, ko ti je uzor, koga pamtiš kao klinac da si gledao u Partizanu? Ja sam mlad, tako da neki Bogdan Bogdanović, ta neka generacija. Dobro, Bogdan već ima 10 godina kako je otišao, nije ni to da, skoro da, bilo. Da, se tako neka generacija ta, tako da, kad je bio još Dule Vojašević. Kažu da je često u košarci problematičan taj prelaz iz juniorskog u seniorski pogon. Gdje ti vidiš sebe u ekipi, šta navijači mogu da očekuju od tebe? Treba rekao da ću ćutiti, raditi, što god mi trener kaže, ja ću to raditi, tako da vidjet ćemo koliko ću dobiti šanse, tako da eto, ja što ću dobiti, ja ću iskoristiti na najbolji način, tako da. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu i želim ti da ti se ostvare sve te velike ambicije ovde u crno-belom dresu. Hvala. Right there.